sami da smo najčešće ovakve manifestacije pravili pre početka sezone na Kalemi Granu. Međutim, vidite kako je vreme, kiša, plodna jesen, i onda smo se prebacili, ali ovo je naš dom, mi smo pioni. I ono što znate dobro i vi, da će posle ove jeseni da dođe sunce, proleće, lepove, to je naša dobro. Sačekat ćemo